pozdrav ljudi, evo nas i naš kazan, pečemo krušku, danas vidimo ovu krušku. Evo sada prepečemo upravo nekih 6 kazana i navadamo se nekih 40 litara posud za ovaj nestilene vode, idemo na meku, na srce rakije, na nekih 60, 55, 20, kako bi se batalo i imamo danas ovo, napravimo što bi opetaš. Nema više okretanja, nema zagorijevanja. Dosta lakše i eto. Sretni smo što ove godine imamo kazan i bit će rakija. Kad će izađe rakija? Ide ko voz. Pa, steam, steam, para, para. Jela, rakija, evo. Već smo izadili metil. Ali da ovo odmah ide sada dupli destilak. Evo, spremni smo sve. Na neki 6 kaza, neki 40 litara za javi. Biće ne. Znači, ide ovako fino, para se ok. Ako krene nešto malo jača, pa odmah se gasi vatra. Evo, moguće ja protek. Medi se. Evo ga. I sad treba polako održavati vatru. Treba ovako da teče, ništa previše, ništa previše. Imamo i ovo sada, kada mjerimo, uzimo na litru i mjerimo ono zadnje što je ostalo. A ne što je komplet minuta. Sada pustim kod, već je vruće. Evo ga, majstor šef roštilja! Aj vi! Da vidimo što je vam gotovo već. Oj, oj, oj! Ima puno. Se ljubim ovako.